Kad ste i gde upoznali ovog lepog momka? Je li na košarci ili negde na korzolu? Baš na košarci. Baš na košarci? Baš. Tamo je primećen, na košarci. Gde si ti sedala? Ili je to bilo negde? Prvi put ovde iza, a posle od kad smo se upoznali tamo u onom delu. A ti si čekala posle od... Da, 10 godina pa, tamo u onom delu. Familijarno okupljenje nam je tamo da, u onom delu trgine. Tamo da, tako? A, jedno mama tamo gleda. Da. Jesi ti preko nekoga poručila, kažite ovome da mi se sliđe ili kako je bilo? Kako? Jesi poručila nekome da kaže Skansiju, ej, kažete, ili... Ne, ne, ko je prvi bacio oko? On je sam vidio. Bila si najbolji navijač. Ko je prvi bacio oko s kansi, ti ili on? Pa, ja. Naravno. Moraš da, da budeš ti. Svaka čast, to si ga trpila pod navodnicama dok je igrao. Jeste, tako je, moram da... Jeste. Najmija moja žena. Da izrazim veliku zahvalnost, jer ja pored posla i košarke stvarno vrlo često nisam bio kući, bio sam odstan. Moja supruga sad... meni kaže da, da nemam... Da, da, mi, vikendi se nemam još uvek. Pretpostavljam da i ti nisam. Nema, radni dan, vikend, to je sve isto. Da ti čestitam. Hvala. Za ljubav prvo, a potom i za sve što si istrpela. Ali si to što si trpela bilo je u radosti, pretpostavljam, nije bilo. Tako je, tako. Skan si? Šta? Ostaš ovde u klubu? Pa tu sam, ja sam u Pirotu. Ti si uvek tu? Da, ja sam uvek čestitam. Tu. Čestitam. Za klub i za Piroćance. Hvala ti za sve. Hvala.